Vojno-vojni odnosi su na istorijski najvišem nivou. Ja se nadam da ćemo vrlo brzo dogovoriti i prvu zajedničku vežbu naših jedinica, što do sada nije baš bila praksa. U mom mandatu ja sam se već tri puta sastao sa generalom Wang Feijem, ministrom odbrane Narodne republike Kine, i to dovoljno govori o našim odnosima. Znate, Kina je ipak jedna od najrespektabilnijih armija na svetu, i kada ona ima vremena da tri puta razgovara sa predstavnikom jedne male Srbije, onda to govori koliko nas Kina poštuje, ali i koliko ceni ono što možemo da kažemo i ono što možemo da uradimo. Naši vojno-vojni odnosi su na istorijski najvišem nivou. Ja se nadam da ćemo vrlo brzo dogovoriti i prvu zajedničku vežbu naših jedinica, što do sada nije baš bila praksa, nešto zbog daljine, nešto zbog različitog jezika, ali postoji interesovanje i sa naše i sa kineske strane da to i uradimo. Mi primamo značajnu vojnu pomoć od strane Kine kroz različite donacije, školujemo naše kadrove na kineskim vojnim školama, takođe naše vojne škole su otvorene za školovanje kineskih kadrova. Vojska Srbije se u Kini veoma poštuje, a Narodnooslobodilačka armija Kine je poštovana u čitavom svetu i jedna od najznačajnijih faktora mira u svetu. Kineska armija je snažna, moćna, brojna, ali okrenuta miru, neagresivna armija i država koja ne pokušavaju da bilo kome nametnu politička ili druga rešenja, već isključivo štite svoje, što radi Srbija.